Festival cveća i cvetni karavan održat će se početkom oktobra meseca na više lokacija u opštini Žitište. Organizator je turistička organizacija opštine Žitište, a šta su sve to oni pripremili, popričat ćemo u narednim minutima sa predstavnikom turističke organizacije opštine Žitište, Milanom Đastuporom. Dobar dan na samom početku. Dobar dan. Hvala na ovom pozivu. Nekako, početkom oktobra opština Žitište će biti, slobodno možemo da kažemo, cvetna i ulepšana. Pa jeste, šta ste sve pripremili? Pa upravo tako, da. Mi od 2. do 7. oktobra pripremamo i festival cveća i cvetni karavan, s tim što je festival cveća planiran za 2., 3. i 4. oktobar na trgu u Žitištu, 5. i 6. oktobar je Banatsko Karađorđevo, a 7. oktobar će biti u Srpskom Itebeju. Ko će sve učestvovati, ko sve može da se prijavi? A ja kažem, evo već, to je znači 6. festival cveća, 3. ako ćemo tako da gledamo jesenji i 3. godinu jeli za redom. Možemo već slobodno reći da to dolaze naši prijatelji koji su proizvođači cveća iz Kruševca, iz Sremskih Karlovaca, iz ovde naše okoline, iz Beograda, iz Novog Sada. Jako puno proizvođača dobrog i kvalitetnog cveća prepoznalo je upravo u ovom festivalu cveća u Žitištu taj, da kažemo, potencijal i taj prodajni karakter gde oni mogu da donesu svoje cveće i da se nadaju dobroj prodaji. E sad, ono što ja kažem, svake godine mogu da se prijave novi ljudi, nove osobe, da kažemo, novi prodavci cveća. Tako da, evo, prošle godine smo imali jako puno i sa naše teritorije, iz Banatskog dvora, iz Žitišta, iz Zrenjanina. I ja isto tako kažem da nije to vezano samo da bude opština Žitište, znači mogu i sa teritorije opštine Nova Crnja, i Žitište, i Sečnja, a dolazili su već ljudi da se prijave i da učestvuju na kako festivalu cveća, tako i na cvetnom karavanu. Znači, nema tu sad da kažemo, ograničeno će biti, znači još par dana imaju pravo da se prijave, posle već ono mi moramo da napravimo mesto i da se nekako taj broj svede, da znamo ko dolazi, šta dolazi, pa eto, tako imaju vremena da se prijave ako žele. A kome mogu da se obrate? Mogu da se obrate turističkoj organizaciji opštine Žitište na broj koji mogu da pronađu na sajtu, da se predstave, da jednostavno eto, da na taj način obezbede sebi mesto i učešće u ovom cvetnom dešavanju. Ono što je primetno, svake godine ima sve više posetilaca. Mi svaki put propratimo obe manifestacije, što je za svaku pohvalu same turističke organizacije opštine Žitište. Da li postoji kotizacija? Ima sve više, možemo reći, slobodno posetilaca. Jedino što smo poslednje 2 puta imali malo lošije vreme, ali to nije prosto uticalo na prodaju. Čak je tih dana kada je kiša padala, bilo više prodaje nego ni dana kada nije kiša padala. Nema tu nekog pravila, ali mi volimo da bude lepo vreme, da to sve izgleda onako kako izgleda. Poklapa se i Dečija nedelja, tako da će u sklopu toga biti organizovan i Dečija nedelja. Potrudit ćemo se da napravimo jedan, da kažemo, kulturno-umetnički program u okviru. Da to baš liči na taj festival kako smo ga mi zamislili zapravo da bude festival cveća. Ima kotizacija, naravno, kotizacija nekih simboličnih 1000 dinara, ali ove godine smo rešili da nam se ne bi dešavale neke stvari koje se dešavaju drugim organizatorima. Festival cveća traje 3 dana i treba da bude 3 dana. Ako vi zakupite, odnosno nama kažete ćete doći, mi računamo da ste tu 3 dana, vi odete 2. dana, mi smo onda u problemu. Čuvali smo vama mesto, a vi ste odustali. Tako je, a drugi nije mogao da dođe. Tako da ćemo videti da napravimo jednu drugačiju malo varijantu, da to nešto bude skuplje, a zapravo ćemo na kraju da vratimo novac ljudima koji budu učestvovali i budu ispoštovali sva 3 dana. Sad smo možda i pokvarili iznenađenje prilikom tog povratka novca. Prosto to ja ne želim ni da krijem, to će tako i biti. Znači, vi ako želite da ostanete sva 3 dana, plaćat ćete ti 1000 dinara, ako ne, onda ćete platiti te neke penale i prosto to će sve biti u tom nekom našem dogovoru koji treba da sledi. Postoji puno razloga zašto svi posetioci treba da dođu u Žitište. Najbolje da se sami uvere početkom oktobra meseca. Pa upravo tako. Veliki, veliki broj izlagača i dobra ponuda, dobar kvalitet cveća, kako od onog jednogodišnjeg, tako od onih višegodišnjih biljaka. Tu su zimzelene, tu su ove listopadne, ali opet kažemo višegodišnje. Tu je i taj propratni materijal, ta neka betonska galanterija. Budu i prodavci ovih saksija i tih nekih, da kažemo, propratnih detalja koji idu uz cveće, taj neki sadni materijal,
ali u svakom slučaju svi koji dođu ne razočaraju se. Ono što sam ja čuo, ali nezvanično, znači nezvanično, da će biti poprilično niže cene u odnosu na prolećni festival cveća i u odnosu na prethodne godine. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, mi ćemo svakako propratiti obe manifestacije. Hvala vama i dođite.